Naš sugrađanin Miloš Rakita, pobednik je popularnog televizijskog kviza Slagalica. Miloš je u finalu 167. ciklusa savladao Darka Arnauta ukupnim rezultatom 333:198. Koliko mu ova pobeda znači, kako se pripremao i koji su mu naredni koraci, reći će nam upravo naš gost Miloš Rakita. Miloš, dobro jutro. Čestitamo na ovoj i tekako prestižnoj tituli, nagradu. Hvala vam na čestitkama i hvala na pozivu u vaš program. Da, drago nam je da možemo da vas ugostimo. Pa kakvi su utisci? Eto, mi smo i dalje pod utiscima od gledanja, a kakvi su vaši lični? Pa, jako je lepo biti pobednik nečega kao što je Slagalica, jer to je, znači, Slagalica ove godine puni tačno 30 godina. To je, malo je televizijskih sadržaja danas koji nisu čak ni kvizovi da traju toliko. Naravno. Tako da to je veliki jubilej i Slagalica je deo života. Mislim, ja kad sam osvojio Slagalicu, shvatio sam koliko se to prati na osnovu čestitki i ljudi sa svih strana. Znači, znao sam da je ispraćeno, ali nisam ni slutio da je toliko ispraćeno i nekako biti lepo. Lepo je biti pobednik Slagalice jer je neki način deo mog života, od kad znam za sebe, tako da. Svi znamo za Slagalice toliko dugo. Na koji način se pripremate? Koliko truda, rada, odricanja, vašeg vremena je bilo potrebno da vi budete na tronu jednog ovakvog kviza? Pa, ovo pitanje dosta često dobijam, ali zapravo ne postoji neki konkretan odgovor na to, jer sama priprema je nešto što se dešava sve vreme. Hoću reći, ja na primjer idem na pub kvizove 10 godina nazad, tu sam počeo sa tom pričom i nekako kad je to neki lep hobi kojim se baviš i kad to traje toliko dugo vremena, mozak se nekako podesi na tu frekvenciju i počinješ da obraćaš pažnju malo bolje na detalje i stvari oko sebe. Recimo, ne znam, pogledaš neki film, shvatiš da si to glumce ili glumicu i do nekom drugom filmu, onda, ne znam, neki crvić u glavi ti proradi i želiš da vidiš malo više detalja, nekad odeš i na Wikipediju, ono, bukvalno bude tih nekih kaskadnih kliktanja, ono, sa linka na link, gde počneš sa jednom stranicom, završiš na nekom 50. Tako da, nema neke konkretne pripreme, ali eto, možda može da pomogne ljudima, pošto, jeli, specifičan je sadržaj, imaju, dakle, 7 igara, čak 8 u ovom superciklusu, i svaka se, jeli, ono, ima neka svoja, ajde kažem, mini pravila, tako da možda je dobro odgledati neke emisije. Ekipa Slagalica je jako profesionalna što se toga tiče i mislim da čak ima i na YouTube-u, ne mislim, nego znam da imaju svoj kanal gde ažurno kače epizode, tako da, eto, možda je savjet za neko ko žele se prijavi da malo pogleda ranije epizode i vidi otprilike šta može da ga sačeka tamo. Da se uputi dodatno, ali verujem i ovako uživo kada gledamo da svi odgovaramo zajedno sa vama, pa tako ćemo se sami sa sobom ako ništa drugo. Veliku pažnju ste privukli u finalu kada ste u igri korak po korak na prvom koraku znali rešenje. Je li to iskustvo koje ste sad spominjali jednostavno takmičenjem u kvizovima, te asocijacije koje imate u glavi? Zapravo jeste. Taj konkretan slučaj, pošto ja vremenom, kako sam počeo s pub kvizovima, počeo sam se takmičim i na turnirima Srpske kviz asocijacije. To je kao neki, ajde kažem, profi level, mislim, možemo ga tako nazvati, iako svima je dozvoljeno učešće, naravno, uz kotizaciju koja se plaća, koja bude uglavnom simbolična. I tu, eto, pitanja budu malo zbiljnija nego na pub kvizu, ali eto, jako je lepo druženje, jako je lepo, eto, proveravati sebe i ostaviti u formi sa tim testovima. Pre, ne znam, nekoliko godina sam zapamtio, bilo neko pitanje vezano za tu igru operacije, ja sam je zapamtio i ta igra korak po korak je specifična, jer uglavnom taj prvi korak bude nepogodiv. I onda je bitno, eto, ako već pogađaš da probaš sa nečim što nije, mislim, sad kad bi bilo koga pitali da nabroji, ne znam, 3 društvene igre, bilo bi monopol riziku, ne znam, ja čovječe ne ljuti se, ali bilo je bitno da nađem neku igru koja, eto, ako ću već da probam na prvom koraku, da bude nešto što može se poveže sa nekom drugom sferom, pa sam zato rekao operaciju, nisam uopšte imao predstavu da je to rešenje i eto, ispostavilo se da jeste. I znam da je to ono kao ostavilo utisak na ljude, ali nije to toliko ni retka pojava. Svaki ciklus neko uspe da zapravo isprve pogodi. Ali dobro kažete neko, ovoga puta ste to bili vi. Da, ovog puta sam bio ja, da. Tako je, da. I ovo nije prvi put da se izdvajate kao pobednik. Dakle, bili ste rekorder i Potter, je li tako, pre nekih godinu dana?
Da, tako je. Pa otprilike tačno godinu dana Potter je bila 31. oktobra 2022. A finale slagalice, mislim, bilo 1. novembra. Tako da, otprilike, potrebilo se da bude godišnji sa ove pobede. Isto krunisana pobedom. Tako da, pa da, Potter je bio neki, mislim, rekord ko rekord. Ja nisam ni bio svestan zapravo prvih nedelju dana da je to rekord uopšte. Ispostavilo se da sam ja u tom momentu, jeli, to je bila najveća suma koju je neko uspeo da osvoji kod trgača na tabli, tako da, i da mu pobegne, jeli, s to. I te kako pohvalno. Da, tako da, eto, to je prijelo, jeli, taj kompliment rekorder Potter, mada nisam ja puno značaja pridavao tom rekordu i vrlo brzo i oboreno, hvala Bogu, ima pametnih ljudi koji se prijavljaju za kvizove. Neka, možda ćete vi opet novi rekord da postavite. Da, videli smo šta ste postigli, a šta vam je cilj u narednom periodu? Ali postoji neki kviz koji želite onako da osvojite? Pa ja, eto, to je neko moje lično mišljenje. Ti kvizovi na RTS-u su mi najkvalitetniji. Eto, slagali sam najdužu tradiciju. Potter je isto jedan preozbiljan kviz i to su mi bile prve dve instance. Eto, ostajem još od njihove kvizova, onaj Stigne me ako znaš, tu bi volio sa oprobom. Ove godine sam malo zakasnio sa prijavom jer se to snima, mislim, toku leta. Snimanje se obavi, imaju jedan intenzivni period snimanja, pa se onda emituje čitave sezone. Malo sam zakasnio s prijevom, tako da mislim će se okušati u tome, pa eto da spojim to trojstvo RTS kvizova, pa ćemo vidjeti za posle. Svaka čast na svim takmičenjima, naravno, mi ćemo vas pratiti i u buduće. I znanje koje imate i nosite sigurno više vredi od samih nagrada i nastavite da ga nadograđujete. Hoću, hvala. Želim vam puno sreći, naravno, pratit ćemo dešavanje.